sve u miru i tišini, fale vam božićne pjesmice neke. Kaj ne pustiš? Kaj ne pustim? Nemam. Imaš ove novice, neke smo dobili uz ulovima. Aha, to nisam iskužio. Šta to, Martin, radiš, molim te, lijepo? Valjaš. Valjaš, a šta valjaš? Napravi si svoju, Martin! A, bravo, jesi je, mrznula. Si bezobrazan. Haha. Reci mami, haha. Daj mi sad valjak, meni treba malo, pa ću ti ga vratit.